Dakle, u svim današnjim susretima koje sam imao prilikom posete Meksiku od predsednice Senata, zatim ministra spoljnih poslova Marsela Ebrarda, pa na kraju i u susretu sa predsednikom Sjedinjenih Država Meksika, gospodinom Andres Manuelom López Obradorom, čovekom neverovatne energije i velike vizije, jednim velikim liderom Meksika, nama prijateljske i bratske države, u svim razgovorima, dakle, koje sam imao, pokazano je veliko poštovanje prema našem predsedniku Vučiću, prema Srbiji, prema svim reformama koje se u Srbiji sprovode, ali je još jednom potvrđena čvrsta i jaka podrška teritorijalnom integritetu i suverenitetu naše države i naporima koje je predsednik Vučić i vlada ulažu da se u rešavanju kosovsko-metohijskog problema rukovodimo samo mirnim sredstvima, diplomatskim sredstvima i da na takav način pokušamo da rešavamo ovo naše teško nacionalno pitanje. U svemu tome mi od naših prijatelja u Meksiku imamo snažnu, jaku, principijelnu podršku. Pored toga bilo je dosta razgovora i o nužnosti pokretanja ekonomske saradnje između Srbije i Meksika. Dogovoreno je sa ministrom Ebrardom da u najskorijem vremenu pristupimo zaključivanju sporazuma o dvostrukom oporezivanju, o promociji zaštiti investicija, kao i da napokon dođemo do rešenja kojim će naši građani moći slobodno da putuju u Meksiko i više neće imati obavezu vađenja vize. Mi očekujemo i na našem komemorativnom skupu povodom 60 godina pokreta nesvrstanih zemalja, delegaciju, visoku delegaciju iz Meksika. Još uvek nije moglo da nam se potvrdi ko će biti na čelu te delegacije, ali mogu da kažem da iz Meksika odlazimo veoma zadovoljni susretima koje smo imali, porukama koje su nam upućene i posebnim porukama koje ću biti u prilici, ličnim porukama predsednika Obradora, koje ću biti u prilici da prenesem našem predsedniku Vučiću.